Ljudi, dobrodošli u moj novi video, tu sam sa rođakom Tarkom. Ćao. Rekao sam u video Clash Royale, title čekaj, je Mega Clutch. Sačekajte, možete tu, ga pregledat. Tu će biti. I tu sam... Tu će biti duže kod mene, na kanalu će biti kraće. I izvinite, nisam mislio u novi video, mislio sam u moj prvi vlog, jer će danas biti vlog, a danas se nema šta raditi, pa će... Možeš meni ti. Okej. Okay. Ostavit ću ovdje samo telefon. Znači, samo minuta. Evo, možemo gledati tako. Evo, i možeš sad gledati. Gore. I pozdrav. Ne. I pozdrav svim ljudima, dobrodošli u moj novi video, sa mnom je tu moj rođak Hamza. Ćao, ja snimam trenutno. Kako se zove tvoj kanal? Selma Glibanović. A kada budete tražili, nemojte, znate ono kako ima okruglo. Neće vam tu pisati Selma Glibanović, nego Tar Glibanović. I tu je maca, nisam ni jedan video sa mačkom, da znate, ovo je moj cicko, sadake. Muško je? Da, ima 2,5 mjeseca uz put. I vidimo da ga prenesemo. A ja ću sjest sa mačkom. Sad trenutno razmišljamo šta ćemo raditi danas. Danas ćemo nešto raditi, ali Bog zna šta. Cicko, reci čao. Cicko! Cicko! Vidi kamera. Pozdravi se. Hajde. Okej, okay, Cicko nešto ne radi. Cicko. Dosta Cicko. Hajde, nešto. Hoćemo radion nešto praviti. Ne znam. Što ćemo raditi, nema vlake. A, vidiš šta, buho jedna. Hajmo u radion. Sad ću raditi u radione. Nešto praviti. Šta bi mogli praviti? Radići nešto. Imaš ja ništa piće. Ne, potrošio sam sve. Šta imaš? Drvo. Imam jako puno drva. Zlatitko? Šta mogu ja drveta praviti? Pišite u komentare šta želite. Da, radi. Drveta. Da, ili nešto, ili stavljajte predloge u komentarima šta da radimo. Da. I hashtag subscribeujte da mogu kupiti kameru, fakat je preteško svojim telefonom i stalno mi se gasi kamera. I meni isto. Da. Htio sam raditi vlog kod rođaka i rodice. Trebali smo se vozati na biciklu, ali na kraju kamera se stalno gasa i nisam mogao snimiti. Šta? Jako mi je žao. I meni je. Ja sam ovako snimam kamera, zatim snimam kamera. Marija, Cicko, idemo, ulovi mačke. Iz svakog videa morate u komentare pisati šta mogu raditi. Ovo je sve dosadno raditi. Hoćemo kada ići? Kada zezamo? Ne. Sad ćemo raditi jedan prank. Ne, ja reći raditi prank. Što? Zato jer me vama ruži i bavi vijek. Da znate, ja bi snimao dok se vozam na biciklu, našao sam jedan način. Ja ću još malo objaviti video. Pa ti snimaj koliko možeš, ako se ugasi, to je bio da, kraj. Da, ako se ugasi, onaj, bit će nastavak. Da. Bit će nastavak. Čim se ugasi, odmah poče snimati nastavak. I ja čisto snijat rastavak. Može se ne može baš predugo. Meni će biti više. Ja možda i napravim treći dio. Vidjet ću. Ja ću napraviti od prilike. I da znate, kad budem imao više subscribera, pravit ću live koji traje po cijeli dan. Znači snimat ću cijeli dan. Da, to možemo zajedno.
To možemo sutra možda. Da, ali bit će dosta pauzi i to. Jer da. Ne bi volio da ima video koji je preko 24 sata. A i manje možda. I, će se, i kratka objavnost. Možda će se smoriti. Staćemo na svaki 10-20 minuta. I... Šta je? I kratka objavnost jutro. Znači nisam ni prvi spavao. Legao sam u oko 12... Čekaj, moš meni. 12 sati i probudio se u 5.29 ujutru. Dobrodošli u novi vlog. Ovo je nastavak vloga, pošto nam se nešto ugaslo. Opet nam se ugaslo. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Nastavak vloga. Opet se ugas. Hamza, moraš ti. Da. Ja, gledajte u ništa, dok ja snimim ovo. Mogu nikak. Ja ću vam ovo pauzirat, da ne trošimo vrijeme. I nastavili smo sa vlogom. Za sad ne znam šta ću radit. Da. To sam rekao ono, ovo ćemo odmah izbaciti. Čim budem mogli. Da, ja ću napraviti od prilike nekih 5-6 dijelova ovog. Valjda vidjet ću. Zapravo zajedno ćemo to praviti. Da, to ćemo zajedno. Ovo, ovaj moj će dosta dugo trajati. Da, a ja ću više imati. Zato što prekidam. I šta ću sad raditi? Ovdje imam bavište. Brate, moram ovo isplanirati svaki put šta ću radit. Da. To mi je uvijek zabavljivo. Idite. Da, došao je u baštu.